Ljudi, evo da vidite kako mi provodimo 1. maj. Ovdje se skreće levo, dakle prema Osrecima i Krivoj reci. Evo malo sam rodbina vi došla do Dobinje. Evo stigli smo u samo podnožje Koznika. Dakle ovo je bilo pod drvenim krovom, vidi se da je sve isto trulo, polomljeno. Ovaj restoran, dakle nalazi se na ovom izuzetno lepom mestu pored ove rečice. Pošto je juče bilo kišovito vreme, nije mogla da kose trava, bilo je jako vlažno. Tako da, danas na praznik rada, neko i radi. Zoran je počeo da kosi, a Bela je nastavila, pošto voli da kosi. Zdravo, radnik moj. Ljudi, evo da vidite kako mi provodimo 1. maj. Praznik rada, radno na selu. Dakle, eto, ko želi, ko ima, ko hoće, ko voli da održava dedovinu, kao mi, da mu nije teško da dođe nekih 420 km svake 2-3 nedelje da pokosi travu, evo, čak i za 1. maj. Eto, bili smo pre nekih 20-ak dana pokosili i opet, evo vidi se kolika je opet narasla trava, zato što je ova župska zemlja izuzetno kvalitetna i rodna. Što kažu, smonica kojoj ne treba puno vlage uopšte, nije ni bila čak neka velika kiša, ali ona je toliko hranljiva, toliko dugo drži vlagu, da je stvarno nisu potrebne velike količine padavina. I eto, trava je opet izrasla, na nekim mestima je baš velika, muči se mala kosilica. Ali dobro, šta da radimo? Eto, kao što rekao, malo ćemo kasnije roštiljati. Dok ovo završimo, sad je ipak mnogo lakše nego prvi put kad sam kosio. Posle zime, znači nije košeno od početka oktobra meseca, eto, do sredine aprila. Sada je ipak mnogo lakše nego prvi put. Ali potrajaće, dosta je veliko, eto, dvorište. Potrajaće i ovo sigurno dobrih 3 do 4 sata. Eto, Bela mi pomaže, ona sada kosi. A eto, ja idem uz ogradu i čupam korov gde ne može kosilica da poseče. Eto, to ću morati. Morat ću totalom svuda da prođem pored ograde, jer to najviše vremena i oduzima. Eto, idemo, radimo, pijuckamo pivo i na kraju krajeva ipak uživamo. Prešla si preko njih? Malo. Nema veze. Samo ovo gornji deo, vidiš? Ništa. Boje raste. 2? Ovo. Koliko 2? Zašto me snimaš? Dođeš mi 5 eura što si mi posekla tuje. Mora malo da se vidi i ti nešto da radiš. Po dvorištu. A videla skupa, dobro. Ne, dobro je, u redu je, odmorite, skuvajte kafu. Vreme je za kafu, evo, završeno je. 95% smo završili. A ove sitnije detalje, ovo čupkanje trave oko ograde, sad već dvorište liči na nešto, sad je već mnogo bolje. Evo, Beluška, svaka čast. Odlično si odradila, vidi ovako, malo si od trave, ali nema veze.
Malo. Jedino da se polegne i da pređeš kosilicom. Ništa više, to ću ja poslije da počupam i da pobacam i onda pređem kosilicom kad počupam i... Teško se čupa. Veliko je. Šta je ovo? Sad je već lakše, odradili smo... Da, to je spalo odatle. Tamo je spalo. Tu širu stranu, da. Ništa, to je to. Ženo draga, Mužu dragi. popijemo kaficu i onda idemo da finiširamo ove sitnice još da... A ja palim vatru. A? Je tako? Damir će da potpali vatricu i da pečemo roštilj. Eto. Prvomajski praznici na selu. Dobro, još na kraju je ispalo i dobro vreme kako je bilo u prognozi, da, pre nedelju dana, da će biti za 1. maj, evo. Malo oblaka, malo sunca. Na suncu je super, kad izađe sunce iza oblaka, super je, može da se sedi. Čim zađe za oblak hladnjikavo i dune vetrić, ali sve u svemu možemo biti zadovoljni. Roštilj majstor ide posao? Mora. Evo, počeli smo peći roštilj. Domažemo brke. Mi na praznik rada 1. maj najviše radimo. Evo. I krušku smo slomili. Kruška, Boga pitaj koliko godina stara. Ne znam, 50-60 godina, evo. Sva suva, bila se naslonila tamo na ogradu. I kad smo je pipnuli, mrda se, znači dovoljno je bilo samo da je nas dvojica povučemo. Sve je bilo dole trulo. Polomili smo je na ovu stranu i dobro će nam doći bar malo za okrev da imamo. Samo treba malo se potkrati motorkom i to je to. I to je to. A evo, 1. maj koliko je već? Evo Beluška naša čupa travu. 3 popodne, a mi još uvek se borimo sa korovom i sa travom. Ali jedna jako dobra stvar. A nema, sad je pobegla da si snimila moju Teju. Da je ovo pozitivno uticalo i na nju, da je i ona sa svoje strane ograde počupala korov. Malo je sunce, malo je oblačno, duva vetar. Na suncu bude fino. Kad duva vetar, onda je hladno. Ali dobro. Roštilj majstor, treba nešto? Treba će dići mu stavljati ili da stavljamo ovo odmah. Možeš i to, može. Ne možemo preko telefona dočarat miris, ali bit će super. Piletina je baš mala. Malo jaka vatra, a? To je koža, to je... A, nema veze, ja volim to. Aha. Eno tamo u daljini vidi se i kopaonik. Na kopaoniku još ima snega. Kažu da je padao prekjuče. Ovdje je bilo samo kiše. A na kopaoniku, što u stvari nije ni retkost, nije ni čudo. Puno puta za 1. maj ima snega, pa tako i ovaj put. Narode, 2. maj, idemo danas posle dugo godina ponovo na srednjevekovnu tvrđavu Koznik ili u ovom župskom kraju poznatiji
poznatiju kao Jerinin grad. Tvrđava, ako se ne varam, iz 14. veka je smeštena na jednom špicastom uzvišenju na 922 metra nadmorske visine, ako sam dobro zapamtio. Idemo malo na izlet da se podsjetimo i tog mesta na kome smo relativno davno bili. Pa ja mislim da je moguće čak i tamo da nismo bili gotovo 10 godina. Da vidimo da li se šta promenilo. Jedno vreme opštine Aleksandrovac i Brus, na čijoj se granici nalazi ovaj srednjevekovni grad, su i vodile brigu i računa o njemu. Krenula je obnova, dovedena je struja, postavljeno je osvetlenje, ali to nije dugo trajalo, došlo je tu do nekog sukoba, koliko sam čuo, između te dve opštine, kome u stvari pripada i čija je briga srednjevekovni grad Koznik. Na kraju se sve tako da završilo da je prestala briga o njemu, prestalo je finansiranje, održavanje i mislim da je sada u dosta jadnom stanju, a tada kad smo zadnji put i bili, sve je bilo onako lepo, činilo se da će to sve biti lepo uređeno. Čak su se održavale u avgustu i neke viteške borbe tamo, ne znam tačno na koji datum se to održavalo, negde 8. 9. avgusta. Jednom prilikom smo, prilikom posete i bili tamo, bilo je dosta naroda, pravio se kotlić, pravio se paprikaš od divljači, tako da bilo je zanimljivo, bilo je lepo, toga sada nema. Ali posle jučerašnjeg dana, 1. maja, koji smo proveli u dvorištu koseći, radeći, malo roštiljali, odmarali, danas je još lepši dan nego juče, toplije je i idemo malo da vidimo, da se prošetamo, da uživamo u pogledu gore sa tog vrha, jer je to zaista nešto fantastično. Ako se nekada uputite na Jerinin grad, na Koznik, mi dolazimo iz pravca Brusa. Ovde se skreće levo, dakle prema Osrecima i Krivoj reci. Samom Jerininom gradu je moguće prići iz više pravaca. Može se prići od Jošaničke banje, od Vrnjačke banje preko Goča ili od Aleksandrovca. Mi ovoga puta prilazimo iz pravca Brusa i videli ste tablu gde se skreće levo i potom odmah ovde desno. Evo vidite ovde i tablu za neko seosko domaćinstvo Koznik. Skrenuli smo ovde odmah desno i jednim malim delom ima asfalta, ali da li se nešto promenilo od zadnji put kad smo bili? Mislim da jeste, ovde već nije bio asfalt. Da, vrlo je moguće. Nije bio asfalt. Već ovde nije bilo asfalta. Sad, znači jedan deo je i asfaltiran. Koliko? Do gore nije sigurno, a do gore ima, boga mi, nekih, čini mi se 7-8 km smo vozili po makadamu. Ovo je dobra stvar, da ćemo sada malo ipak jednim delom ići i asfaltom. Koliko? Vidjet ćemo. Asfalta je bilo možda nekih 2 km, što je opet pozitivan pomak, ali mogu reći da ni ovaj put nije loš, iako je zemljani i može se reći, izgleda da je ravnato, uopšte nije problem proći ni ovako niskim autom do sada. Vidjet ćemo pod samim utvrđenjem kakav je. Ovo do sada je bilo sasvim korektno. Evo malo sam rodbina došla do Dobinje. Tu sam sa prijateljima, pa idemo malo gore do Tvrđave, do Koznika. I onda mi smo već bili jako davno vuda prolazili i kažem da su moji dole Atanaskovići su došli odavde, spustili se pre 150 godina iz sela Grad. I zato su i dole u Venčacu izvali Građanci. I rekao, ajde tu baš da stanemo, da vidimo, da slikamo lep je, priroda je lepa i da kažem da dole imamo negde neku šumu, neko parče. To je stalo sigurno da se ne ugasi. Koliko tu ima živi kuća, koliko tu ima stanovnika? 22 kuće ima. Malo došlo do stanovnika. A je li ima mladih, ili ima dece? Pa ima slabo. Otišli? Ništa. Nemo otišli tu bez. Sa onaj pravi puta i put se treba asfaltirati, počeli ga. A trebalo bi sve da se ovaj deo da se prođe asfalt? Samo do Tvrđave. Do Tvrđave skroz? Aha.
Ali ima dosta, ipo, koliko još jedno 5 km ima sigurno? 3 km. Aha. Ali je tamo sad ta put sve dobar. Je li dobar put, jeste? Sve je dobro, to nasuli su Nasuli. I valjak valjao i guseničar čišćio. Treba da dođe do ove moje vode stave. Zadnji put kad smo bili, ni onaj mali deo što sad ima asfalt nije bio još asfalt. Nije. Tako da ima 15 godina, da. Pa ima davno to Kako bilo. nismo bili. Davno to sveće kad je to bilo. Tamo smo mi pravili roštilj, sedeli smo na onim klupama Aha. i pili smo pivo i odmah ja sad kad sam Da. svi dosetio sam se rekao došli ste malo i pričujemo onda s vama i popili smo po pivo. Jeste. Eto. A kako ovdje zimi, ili ima veliki sneg? Pa nema sa snega. U zadnjih godina nema. Nema snega. Rekao da li neko nekad prođe pa očisti kako, ili možda se prođe? Ma to čisti se brana, nema to da se java čisti. Aha. Sve to čisti se. Ovdje je sad jedan deo bogatije nego ono isto su gradu. Jer zašti za to. Jer kod nas malina sad raguje, malina, malo stoke vamo namo. Ali Da, većinom svi imate malo maline, kupine, stoka i... Pa maline je to više s malinama radi. Aha. Više stvari. Nego ove godine, ima 2-3 godine baš sušne godine. To je to malo obreva i zafrkli. Gledam, evo vidi vinograd kolika je strmina. Vidi koliko je to strmo i koliko to treba da se nosi u košarevima, verovatno na rame pa da se gore nosi grožđe, a? U džakove. Ili u džakove, a? Džakovi se. I sam ja ovaj čas. I živ je, jeste vinograd, živ je. Živ. A prska sad je to. Tvoje je? Nije ovaj koji ovdje. Eto. Dobro. Znači krenuli ste na grad malo. Idemo malo, davno smo bili, eto, drago mi je što sam vas sreo, što sam vas vidio da ste dobro. Jao, pa. Ovaj čovjek, ovaj gospodin koga smo sreli i sa kojim smo stali malo i popričali, setio sam se da smo eto njega pre, boga mi više od 15 godina, sreli prilikom jedne posete gore Tvrđavi Koznik, da smo tada seli s njim i popili pivo. Eto, to su ljudi, evo vidite, iz ovih planinskih sela. Priroda je fantastična, znači ovi vidici, ovi pogledi, čovjek da živi ovde, da se divi svaki dan. Njima je to verovatno nešto normalno i ne dive se tako kako se mi znamo sada diviti ovom pogledu sa leve strane koji imamo. Ljudi vole da žive ovde, svako normalno voli tamo gde se rodio, gde je navikao. Nama je eto lepo doći i vidjeti ovako nešto. Malo stati, malo popričati sa njima, čuti šta pričaju, kako žive, kako razmišljaju. Svaka čast. Ljudi su dobri, gostoprimljivi, eto odmah nas je čovjek pozvao unutra da uđemo i na kafu. Zahvalili smo se, ali eto, nećemo stići. Idemo dalje gore do Tvrđave Koznik, kaže da imamo nekih oko 3 km i da je put i nadalje dobar kao što je bio dobar do ovog mesta. Tako, evo stigli smo u samo podnožje Koznika, a ovo mjesto ćemo ostaviti auto i imamo možda nekih 300 metara peške, malo uzbrdo, gore da se popnemo do Koznika. Znači već sa ovog mjesta eto, pruža se zaista lep pogled na okolinu, na ovu istočnu stranu, na jug i na istok. Eto u daljini se vidi planina Jastrebac, na ovu stranu se vidi planina Željin i na ovoj lepoj livadi, na ovom lepom mjestu smo jednom prilikom u avgustu baš pored one drvene bačve za onim stolom i onim klupicama upravo i sedeli, roštiljali, uživali sa decom, pili pivo i proveli zaista nekoliko lepih sati u ovakvoj prirodi, u ovakvom okruženju. Evo Damir nam peče mesike, deca se skupila, gladna. Čo nešto jedeš?
Biće malo uspona, malo strmoga, ali to vrlo kratko traje. Izgleda da ipak neću smeti, neću moći podići dron, pošto je to vrlo mali i lagani dron. Već ovdje duva, gore sigurno još više duva. Ali hajde, idemo pa ćemo da vidimo. Vidimo. Na ovom mjestu je nekada stajala tabla, info tabla o Kozniku. Nje sada nema. Izgleda da je istrulila, propala, polomljena, bačena. I lepo je tada pisalo na njoj nekoliko informacija o samom istorijatu srednjevekovnog grada Koznik. Ostaci koji su do danas sačuvani pripadaju 15-14 veku. Koznike. Ajde čitaj da. Utvrđenje u koje Knez Lazar Hrebljanović često dolazi, ali kao... Struja je ovdje razvedena i rasveta ulična pre eto nekih 15 godina. Krenulo se ulagati, uređivati, ali je potom nedugo posle toga sve to stalo i izgleda da je tako i dan danas. Da se ništa ne događa na planu uređenja ovog mesta. Evo vidjet ćete za nekih 50 metara, 60, sa leve strane je postojala jedna lepa drvena platforma sa klupama sa koje se pružao jako lep pogled. Eto, na ovom mjestu vidimo kao dokaz nebrige i zapuštenosti, vidimo i ovu polomljenu banderu koja eto stoji ovako ko zna od kad, koja se naslonila na zemlju i drže praktično samo ove žice. Ja verujem da ovdje sada već poslije toliko godina sigurno da mnoge sijalice, pitanje da li ikoja i radi više. Šteta. Lepo, zanimljivo mjesto, lep pogled za njega. Mogla bi eto biti turistička atrakcija u ovom kraju. Ovako ipak ostaje van fokusa većine turista koji dođu i prođu ovuda recimo na putu za Kopaonik. dušavi u nos. Još samo 1,5 km do gore. Sad na video snimku se ne vidi koja je ovo strmina, ali boga mi je strmo. Evo, to je ta platforma o kojoj sam pričao. Dakle, potpuni raspad. Šteta. Eto, pamtimo je iz njenog najboljeg vremena kada je tek bila napravljena i postavljena. Samo možda strada. Dakle, zub vremena je učinio svoje i ovdje više nema pristupa. Sve je potpuno propalo. I zaista možda bi je stvarno i trebalo ukloniti. Ako se već ne može obnoviti, treba je ukloniti. Jer ovako samo predstavlja opasnost za one koji se budu popeli na nju eventualno. Nije teško bilo, jel da? Vrlo kratko. Malo uzbrdo, ali kratko. Možda 200 metara, eto. Možeš li, Tatjano? Tačno sam ti htjela reći to, nemoj da me pitaš. Ovaj deo ćeš da izvišiš. Zašto? Na svakom snimku me pita, možeš li, Tatjana? Laki je malo nervozan. Pa kad se brinem za tebe. Gdje su li table? To je sve tu bilo. Bilo je, sve nema ništa, sve je devastirano i zapušteno. I propalo.
Uzvišenje na kome je sagrađen Koznik sa 3 strane je okruženo oštrim stenama, što ga čini izuzetno nepristupačnim. Samo utvrđenje je nepravilnog oblika i prati konfiguraciju terena, a čini ga 8 četvorostranih kvadratnih kula koje su razmeštene na približno istom rastojanju. Tragovi građenja u moravskom stilu govore da je Koznik najverovatnije sagrađen u vreme vladavine kneza Lazara Hrebeljanovića od 1371. do 1389. godine. Najezdom Osmanlija, Koznik prelazi u njihov posed da bi 1444. godine bio vraćen despotu Đurđu Brankoviću na osnovu Segedinskog mira kojim je obnovljena srpska despotovina. Ipak, samo deceniju kasnije, Turci trajno zauzimaju Koznik, obnavljaju ga i dodatno utvrđuju kao značajno strateško utvrđenje. Nakon velike austro-ugarske ofanzive na Balkan 1689. godine srpski ustanici zauzimaju tvrđavu, ali propast ofanzive i velika seoba Srba ostavljaju Koznik i brojna druga utvrđenja napuštenim i prepuštenim zubu vremena. Narodne epske pesme opevale su ogromne kuluke kojima je država opterećivala narod, a supruga Đurađa Brankovića Jerina smatrana je glavnim krivcem za velike patnje koje je narod trpeo. Baš iz tog razloga, drugi naziv za tvrđavu Koznik je Jerinin grad. Brojne legende koje okružuju tvrđavu govore o ogromnom radu uloženom da se utvrđenje pretvori u glavnu odbrambenu liniju kao ključna tačka ovog prostora. Mitovi ispredaju priču o prokletoj Jerini koja je zavela takav kuluk da su čak i životinje, najviše koze, bile upregnute kako bi iznele građevinski materijal na uzvišenje grada, pa je zbog toga, prema narodnom predanju, ovaj grad dobio ime Koznik. Dakle, to je to. Nažalost, eto, sve je zapušteno, dugo godina, devastirano. Što se kaže, eto ovdje je nekada bilo i nekih drvenih stvari, replika, recimo sprave za mučenje iz tog vremena koja je bila na točkovima i od drveta. Nje sada nema, uklonjena je, znači ne vidimo je nigde. Ovdje vide se također ostaci nadstrešnice. Dakle, ovo je bilo pod drvenim krovom. Vidi se da je sve isto trulo, polomljeno. Ćemo da popijemo popivdžana. Ni nema više. Ima 2 u voljeni mlade. No. Živeli, braca? Pozdravi. Ja mislim da je krajnje vreme da ovi menadžeri i merchandiseri, ili kako se kaže, zaječarske pivare urade nešto povodom promocije koje im nesebično pružamo zaječarskoj pivari. Tako da... I uzaludno igramo nagradnu igru. Da. Dobili smo žuljeve na prstima od slanja tih kodova, ali nikada nismo ništa dobili. Pa daj barem neku gajbu piva ako nećemo da dobijemo auto. Evo ljudi, spustili smo se sa Koznika i došli do mesta Pleš, do Salus restorana poznatog Vodenice, da kažem u stvari i do prvog mesta u ovom kraju na kome smo bili prvi put, eto, pre više od 20 godina sigurno. Ovaj restoran, riblji restoran, koji posjeduje svoj ribnjak, dakle nalazi se na ovom izuzetno lepom mestu pored ove rečice. Idemo u njega sada unutra da vidimo da li ima mesta. Dakle, ulazi se preko ovog mostića. Dobro poznato mesto. Znači, lepo, zanimljivo. Moj prvi predlog je i bio, pošto želimo da jedemo ribu, juče smo jeli roštilj, da dođemo ovde. Ipak je po meni ovo, zbog ovog ribnjaka koji imaju, restoran broj 1 u ovom kraju, iako ima više restorana koji imaju svoje ribnjake. Ali eto, za ovaj restoran, što kaže, vežu lepe uspomene iz ovog kraja. Juče smo jeli roštilj, eto danas nam je potrebno nešto lakše i ješćemo pastrmku. Evo, iza restorana je upravo taj ribnjak o kome sam pričao. Dakle, više puta zaista kad smo bili ovde, riba se vadi direktno kada se naruči odavde sveža i što kaže, nakon eto 20 minuta, pola sata
bude već na trpezi, na tanjiru. Izgledom se ovo mesto ništa nije promenilo u zadnjih 20 godina kako dolazimo, ali nema ni razloga da se menja. Eto, sve je u starom etno stilu, drvenom. Zaista je lepo mesto. Rečice Potočići, ove drvene klupice, drveni ljetnikovci u starom etno fazonu. Ima i ovdje gužve, ali ipak ima dovoljno mesta. Ima dovoljno mesta i eto, ovdje ćemo ručati. Da vidimo šta ste izabrali. Imaju piva. Ima piva. Ima 200 dinara, pola litra, zaječar. Eto, cena sasvim super, korektna, ekstra, to uopšte nije. Domaća Nije lepinja, skupo, ali ima 70 točeno? dinara. Nije točeno. Dakle, cene su vrlo korektne, ništa preskupo. Eto, naručili smo krompir salatu, lepinje, pastrnku na žaru, kaže da idu po 2 u porciju, oko 300 do 350 grama, dakle, i naravno vidjet ćemo kad stigne i kad završimo obrok. Zadnji put kad smo bili dosta davno, eto, bili smo zadovoljni. Nadam se da ćemo biti zadovoljni i sada. Evo ljudi, zamolili smo konobara, pošto je napolju ipak hladnjikavo vrlo, oblačno i pirka vetar. Danas, kada se oslobodi prvi slobodan sto, prebaci unutra i eto, uspelo je. Ovdje je mnogo već prijatnije, toplije, ne duva vetar, tako da smo prošli. Evo vidimo da je ovo sve u starom drvenom stilu, u etno stilu i lepo izgleda, zanimljivo. Nema šta. Evo, taman stižu i pastrnke. Kao da sam uhvatio pravi moment. Hvala. Javimo se kasnije kada završimo ručak. Ekipo, volio bi da vas čujem, kako ste zadovoljni? Damire, brate? Ne, nije odlično. Bela? Super! Tatjana? Bilo je fino, odlično. Iskreno, znači ja u zadnje vreme, prilikom posjeta restoranima, postajem sve veće zakjeralo, ali ovdje stvarno, evo, ne mogu da nađem ni jednu zamerku, za mene je 10 od 10 sve. Znači, počev od izgleda samog objekta, od mesta na kome je, znači, iznad ovog potoka, ove rečice, cena, riba je bila fantastična meni, stvarno ne mogu da kažem, ne znam šta bi trebalo da bude bolja, da bi joj dao 10, tako da za mene je 10 od 10. Onako, porcijaneri, pastranke, možda za nijansu da su malo veće, ali i nema potrebe, dovoljno su velike, što kaže, i po 2 se dobije u porciji, tako da eto, zadovoljni smo. Evo ljudi, završili smo, sveukupni račun za ove 4 porcije pastrnke, 2 krompir salate, 4 lepinje, 4 piva,
5.900 dinara. Ako vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ostavite like, da me zapratite i uključite zvonce za notifikaciju da biste znali kada izađe novi video. Podelite video svojim prijateljima, da i oni vide, a slobodno i pitajte i prokomentarišite nešto. Vama nekoliko sekundi, a meni mnogo znači.